Šta se gađaš, jeb? Ne može da ide. E, daš da baš u suvu zemlju. To, to. Da se posoli malo. To će da pomogne. Pa ne mogu da postignem sve. Nema dokaza za to. To niko nije video. Niko, imaš ti nekog svedoka? Morat ćeš ponovo. Čekaj, sam mi sad imam vam. Bez, bez, bez. Odavde? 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 Ovo nije to bilo, ali najzovi dar. Bilo najzovi. E.